prvo bitan proces, proces filmske montaže, to su oni što seku materijal i kod toga kombinuju i prave ceo film koji su gledali. Dakle, montaža je uz pomoć kadrova pravi scena. Da li ste nekada razmišljali da postavite glumac u nerešiji? Bio sam glumac tu i tamo. Kad studirate film, ponekad vrlo je prisiljeni ste da glumite u filmovima. Jer glumci vam ne stižu na snimanje, a sve se radi besplatno. Tako da je glumio sam u više kratko. Šta je cijel dan radite u filmu? Ne. Nažalost, filmovi su jako skupi. I ja ne snimam filmove koliko bih želeo. Ovo mi je jedini celovečerni film, ali već vremenu se bavim pisanjem. Ne samo scenarijem, već i pisanjem kritika. Mađa? Zbog čega je ovaj film dobio naziv kritika? Glavni junak je, to jest ne glavni junak, već naslovni junak ovog filma je slika. Ali nije baš pravi princ, nego je princ u umetničkom prenesenom značenju te reči. Ako ne znate šta je to, možda će ovaj film da znači. Zašto se kaže od papira? Zato što je papir njegovo oružje, jer on čovjek je crtač. I putem crtanja on komunicira i upozna se sa drugim ljudima i druge ljude sa svojim talentom. Hoćete sad vi da gledate? Neću, gledat sam film 100 puta. Hoćete? Dakle, ja sam završio. Ali imaš neko pitanje? Zašto imate dugu kosu? Ti se ne sviđa? A ne znaš kako izgledam kratak, možda sam još služen. Sljedeći put ću dođem kratkošiš, pa ću te pitam šta je.